Ćao drugari, s vama Uroš i danas ćemo da radimo kratak vlog, jer samo sam htio da kažem da idem na Novi Beograd još malo, da neće biti dosta klipova kao što ste se navikli na 3-4 dana, 5 to jest, ali žao mi je zbog toga, morat ćemo na Novom Beogradu snimati neki kratak vlog, samo da kažem gde sam, kako sam i tako da vidimo šta ćemo. A stvarno želio bih samo da kažem da ćemo da radimo još mnogo toga na kanalu. Ako ste gledali, počinjemo na kompjuteru da snimamo, sad moramo ovako jer kompjuteru ne mogu trenutno da snimam vlogove jer mi je u dnevnoj sobi, a tamo se svi deru, pričaju, gledaju Noleta i Đoleta i tako da ovo je kratak samo vlog, htio da kažem da da me neće biti i da želim samo da navedem, da pozdravim da Serbian Gaming, Adam Bro, Bloodmaster, Serbian Games BL, Muđa, Insane, tako da to bi bilo to. Samo želim da pišete dole u komentarima ko vam je omiljeni youtuber. Evo, ja iskreno volim Muđu jer zbog GTA 5 je mnogo smiješan kad igra sa Ćaletom i tako da je mnogo smiješan. Meni je omiljeni Muđa. Pišite dole, lajkujte, komentarišite i vidimo u sljedećem vlogu. Pozdrav drugari!